nastaviti bez mikrofona. Dobar dan svima i hvala vam mnogo što ste došli na današnju konferenciju za medije koja ima za cilj da nekako vam predstavi godinu dana šta smo radili u okviru rekonstrukcije ženskog fonda po pitanju edukativne kampanje kako da sestre to rade najbolje. Ono što je važno da vam kažemo jeste da mi već jako dugo se bavimo na različitim pristupima u negde radu na lokalnoj filantropiji i konkretno na feminističkoj lokalnoj filantropiji koja je nama bila važna da pokrenemo pitanje kako ljudi mogu da nekako saznaju više o rekonstrukciji, da doniraju novac, ali vremenom smo saznavali i to da suštinski dosta ljudi treba da prvo bude svesno u kom kontekstu mi živimo, na koji način se mi ophodimo ovde prema ideji i saznanju o ulaganju javnog novca, a s druge strane kako onda možemo da motivišemo ljude i da svoj privatni novac ulažu u nešto što u ovom trenutku je važno za vas da znate jeste da 14 godina rekonstrukcija Ženski fond se trudi kako da sakupi novac i distribuira dalje kolektivima, organizacijama, individuama ili nekim potrebama koje u tom trenutku ako imamo urgentne grantove i urgentne situacije, ali s druge strane nam je jako bilo važno da otvorimo to polje odgovornosti prema novcu. I kao feministička fondacija koja se negde bavila sve ovo vreme kanalima, da li organizovanjem različitih večera, dešavanja i slično, shvatili smo da je to jedan od načina da ljudi saznaju nas. Ali kako šira javnost u stvari biva odgovorna prema onome što smo mi zagrebali u ovoj kampanji. Ovo je bio pilot projekat 2017. i mi se nekako nadamo da će se nastaviti i narednih godina sa vrlo nekim konkretnim stvarima koje nas zanimaju po pitanju menjanja tog društvenog obrasca vezano za odgovornost prema javnom novcu. Ono što je negde bilo inicirano iz rekonstrukcije Ženski fond jeste to kako ćemo mi sada da otvorimo to pitanje. Mnoge organizacije civilnog društva se u Srbiji bave pitanjem odgovornosti javnog novca, ali šta je naša potreba kao feminističke fondacije da zakoračimo u oblast vrlo javnu, a to je u trenutku kada sa našim drugaricama iz Žena u crnom stojimo na ulicama i negde jedino imamo telo koje izlažemo i to je naš stav da ne želimo više da budemo u tom kontekstu zastrašivanja, rata i slično. Dobijemo i to da su Žene u crnom u jednom trenutku rekle vrlo ključnu stvar, a to je da se suštinski, ono što hoću da pročitam, da ne promašim, jeste da mi živimo u zemlji u kojoj se rat nastavlja drugim sredstvima i drugačijim sredstvima. Mir nije samo odsustvo rata, već odsustvo straha, mržnje, bede i nepravde. Sve dok je svakodnevnica ogromnog broja građanki i građana prožeta strahom, bedom i nepravdom, mi ne možemo da govorimo u miru. Tako da to je negde bio ključ nečega zašto smo se mi kao feministkinje uključile u deo odgovornosti prema javnom budžetu. 2018. prognoze su te da budžet, na primer, za unutrašnje poslove i odbranu će biti mnogo veći nego za bilo koji segment društva u smislu kulture, obrazovanja, nauke, što znači da mi dalje se pothranjujemo idejom da nam treba tako odbrana i treba nam naoružanje i da u to ulažemo, ali ne u obrazovanje, u hranu i u ostale stvari. Jutrošnja vest jeste mene nekako šokirala, a nije me šokirala, pretpostavljam da svaka od nas osoba ovde je vrlo svesna, jeste da mi suštinski mehanizme traženja novca baš i ne znamo, to smo kroz kampanju mogli da prođemo, ali jutros je ta vest da u Zrenjaninu i dalje nema pijuće vode. Znači, mi živimo apsolutno u sistemu koji nema elementarni element za opstanak građanki i građana. Stalno nam se spočitava sve nešto drugo od reproduktivnih prava, ovoga, onoga, ali mi nemamo vodu. Znači, vodu kao elementarno pravo svake građanke i građana da, preživi na taj način. I onda ulažemo, u odbranu
ne ulažemo čak kada pričamo o vodi, ne ulažemo čak ni u deo koji je, ako dolazi do elementarnih nepogoda, kakvi su poplave, mi nemamo zemlju koja može vrlo jasno da stane, da kaže da mi određena sredstva za ove krizne situacije i u ovom kriznom momentu možemo da rešimo. Ne, zato ćemo mi da imamo od oktobra do aprila novogodišnju rasvetu, od kojih, tako, mnogi od nas mogu da piju vode. Tako da to je negde ideja zašto mi kao građanki i građani u ovom sistemu moramo da budemo odgovorni prema novcu. Ja moram da kažem da je bogatstvo ove godine bilo u tome što smo upoznale i neke skroz nove ljude. Sa novim ljudima smo uspostavile saradnju ili sa nekim dugogodišnjim prijateljicama i prijateljima sa kojima već imamo neku istoriju rada i saradnje, i onda je kampanja dobila svoje, jer tako, materijalizovala se. Imali smo seminar i ja moram da kažem da smo jako srećni zato što je kroz seminar smo imali prilike da sarađujemo sa Milenom Vasić, Danilom Ćurčićem, Bobanom Stojanovićem, Fahrudinom Hladničaninom, sa osobama koje nisu trenutno danas sa nama, to su Branka Ćurčić i Radmila Mirković. Radioničarski deo koji smo obradile jeste uključivao Mladena Jovanovića, Mirjanu Mirosavljević-Bobić i ja sam radila deo oko tela i javnog nastupa. Ono što je važno jeste da smo sa ljudima koji sede danas ovde sa nama i koji će imati prilike da kažu na koji način su se uključili u kampanju, ali mnogo više iz perspektive onoga što vidimo kao problem u odnosu na državu i novac i sve što nam se dešava, jeste to da smo imale i praktične akcije posle ovoga, posle seminara i radionica, gde smo dve grupe koje su se izvukle slučajno u šeširu, su znači ljudi koji su sarađivali na praktičnim akcijama i trebalo je da organizuju dve akcije, jedna koja je bila za javno dobro i grupa je izabrala da skupe novac za jedan azil za životinje, i grupa koja je trebala da skupe novac za rekonstrukciju ženski fond i odabrali su da skupljaju za stipendije Žarana Papića. Tako da su prošle, osobe su imale priliku da prođu kroz suštinski praktičan deo od osmišljavanja, organizovanja, od postprodukcije, produkcije, do stvarnog udela u tome da se za neku grupu za koju su odabrale grupe da se skupi novac, skupile novac. I to je, ljudi, jako važno, da imamo teorijski deo, da imamo praktični deo i nekako i rezultat jedne od stvari koje se desili, koje bismo mi isto voljeli da vi pokupite sa sobom, jeste ova publikacija. Publikacija je inače nekako teorijski okvir onoga što smo mi pričale i sve ovo vreme usmeno, tako da možete da uzmete, pročitate i da se više informišete zašto su nam određene stvari u odnosu na pitanje odgovornosti prema javnom novcu i novcu koji možemo da ulažemo privatno važno. Ja mislim da sam vam rekla sve, tako što se tiče kampanje. Ovo sve ste mogli i na web sajtu Rekonstrukcija ženskih fonda pročitate, ali ja mislim da ove žive reči uvek kao su za dobrodošlicu. Ono što je važno jeste, samo još za kraj, da se ovo ništa ne bi desilo, da nije bilo neverovatnog radnog tima koji je doprineo da kampanja, ja pretpostavljam, će živeti i dalje. I tu mogu da kažem samo da smo jako srećne, da smo zajedničkim snagama izgurale sve ovo. Mirjana Mirosavljević-Bobić, Marija Jakovljević, koja je isto u uredništvu ove publikacije i uložile veliko znanje i trud, Selena Simić, bez koje stvarno ne bi mogla da se ova kampanja u ovom obliku ovako ove godine desi, Saša Trbanos tu je sa nama, negde pomaže oko tehnike, Vladimir Jerić-Vidi, koji je naš webmaster, i naravno tu bih se zahvalila i Katarini Popović, našoj prijateljici i dizajnerki, koja, kao što vidite, bez koje ne možemo da budemo tako reprezentativni čak sad i ovde pred vama. Elen, da se mi bacimo na ono zašto smo mi došli, a vi želite u stvari da više čujete ove ljude koje smo mi pozvale, a koji ste, nažalost, neki od vas su imali prilike u toku seminara radionice da rade, sarađuju sa ovako
neverovatnim ljudima, a neki će sada ih čuju. Hvala vam mnogo. Znači, Mix je ekipa, iz različitih konteksta ovi ljudi dolaze i bave se određenim stvarima koje su iz javnog, iz lokalnog konteksta, iz apsolutno nekog praktičarskog dela. I ja bih negde volela da uvedem ovu priču preispitivanja šta budžet nama radi u odnosu na ljudska prava, te bih volela da nam se prvo obrati Danilo Ćurčić, on je diplomirani pravnik i u segmentu kampanje uzeo udeo u delu oko seminara. Hvala puno. Ne znam, čujemo se, da.